snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2. /409/2284 Pozivni za Beograd 011. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. To je luda žena, sve će upropastiti i napravit će velike nevolje. Šta hoćete, da me ostavite samog na poljani? Kome nude prosim? Za preplatu! Molim, kad ga bude on napravio, ga nosi, brate. Uznemiruje ženska srca. Za razliku od vlada bivšeg režima koji su se viđali samo u televizijskim studijama. Katastrofa. Ja vas molim, stvarno nije smešno. Mi smo vrlo ozbiljni ljudi i moramo da se vrlo ozbiljno ponašamo. Ja ću pogledati sinopsis kasnije. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. Tišina tamo. Ali vama na čast, ako nek bude, ako u sinopsisu ne vidim i ne pročitam. Ma ta dela. Bespilotni vazduhohovi, bespilotni vazduhohov, ili bespilotnog vazduhohova, bespilotne vazduhohove, bespilotnih vazduhohova. Ja sam malo pre, jedino se teleprontujem iz Kruševca. Vi imate jedan dvomesečnik, izlazi na svake dve nedelje. Ništa mi nije smešno, sedi. Braćo i sestre, nije smešno. To su činjenice. Smejte se vi. Ja i želim da se vi dalje smejete. Kraj će biti vrlo tužan. Pa dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte konačno. Pomaže Bog, snaga narodna. Slušate emisiju bukvalno na radiju Snaga naroda. Za miks pultom je Saša Ilić, ja sam Jasmina Bukva, a da bismo u svakom smislu najavili početak današnje kontakt emisije bukvalno, da kažemo i to, na raspolaganju su vam telefon broj 409-2284, pozivni za Beograd 011, kao i Skype adresa snaga.naroda2. Ovim pretpostavljam da smo ispunili sve uslove za početak današnje emisije, bukvalno. Pa hajde da vidimo šta je to što nam je skrenulo pažnju od petka do danas, kako se nismo slušali. A što je vredno komentara u no comment realnosti i državi koja kreira takvu realnost, da više nije jednostavno napraviti tu top listu podvala srpskom narodu. Dakle, šta reći o obeležavanju egzodusa naroda kojem je oduzeto svako pravo, pa čak i ono da se osjeća žrtvom. Volšebnim i virtuelnim preobražavanjem žrtve u krivce za sve pa i za sobstvenu žrtvu. Mada nijednom matematikom, nijednom logikom ne mogu se opravdati sve one optužbe na račun srpskog naroda, koje dolaze od onih koji bi trebalo da se narodski rečeno pokriju ušima i da Boga mole za oprost zdravom razumu nezamislivih grehova, što ih vazda činiše prema veličanstvenom srpskom narodu. Ovoga što ih u čudu, isto tom narodu što ih u tom čudu zbog tolike bezobzirnosti posmatra sa tog srpskog svetog žrtvenika, sa one vertikale u kojoj se Bogom nadamo da je Srbima Bogom dana i vremenu zlikovačkom neuništivo i neporecivo. Ali da su u stanju da shvate i da se ustraše od Božeg suda, kad su već sa ovim nazovi zemaljskim sudovima na ja, tebi, ti i meni, ne bi ni radili sve ono što su radili Srbima i što ovih teških dana za srpska prisećanja još uvek rade. Dakle, mi Srbi postali smo još jednom žrtve bezbožnika, apostasiji koja nigde nije pristala ni da ih zbrajamo među ljude ni među zverove,
jer i zveri imaju neka pravila ponašanja, makoliko su rukovođena isključivo instinktom, za razliku od ovih koji nigde više nisu pristali. Zveri ne ubijaju, ubijanja radi. Zveri i u tom lancu ishrane znaju dokle ima smisla, a odakle je besmisleno biti zver. Jer odatle pas nadalje, gde je zverima besmisleno biti zver, isto ta zver prestaje da bude zver i poprima osobine čoveka bezbožnog, krvoločnog, besvesnog. I besvesnog i nesvesnog i okruženja i sebe u tom okruženju. Pa i sebe i to svoje banditsko jato krene da naziva tisućletnom kulturom, da ne upotrebim neko banalnije porođenje. A žrtva se samo svakom svojom novom patnjom, svakom svojom novom žrtvom izdiže ka vrhu svog žrtvenika. Svako stradanje nas posvećuje i iz svakog stradanja izlazimo superiorniji u odnosu na sve naše dželate. Pa ih nerviramo tom svojom superiornošću pravednika, da vaza smišljaju nova upadanja u istu zamku, koju ko drugome jamu kopa, nad istom se jamom nije u stanju ni da postidi, pa da kažemo da ima nečeg ljudskog u tome što oni danas nazivaju nekom svojom državom. Kako drugačije prihvatiti izjave krvoloka vezane za neku njihovu oluju, kojom su pokazali da jedino mogu da opstanu u jednom netolerantnom, autističnom društvu. Na drugoj strani, Srbi su bili i ostali narod domaćinski, koji sa svima može da gradi suživot, a da pritom isto taj suživot ne oseti kao neku svoju manu ili slabost ili daleko bilo hendikepiranost, nego naprotiv, ponosan je svaki Srbin na isto taj suživot. Ponosni smo na narod i češki, i slovački, i hrvatski, i ciganski, i goranski, na svakog ko našu Srbiju smatra i Srbijom svojih predaka i jednako brine i o njoj i za nju. Nisu to oni što brinu za pare i privilegije u parlamentu, ali jesu svakako naši prijatelji koje lično poznajemo, s kojima i tekako delimo svu muku i svu ovu savremenu upitanost. Dakle, nisu to ovi koji se samo prozvaše predstavnicima nekih manjina, pa se bore za njihova prava i laktovima ponajviše. Nismo mi Srbi neko odmetnuto krdo koje krvoločno se obračunava sa svakim koji ne pripada vlastitom čoporu, poput ovih koji se evo decenijama na sva usta hvale nekim svojim uspehom, što su u toj svojoj državi uspeli da ostanu sami. Nešto poput domaćina koji prikupi ukućane, zaključa kuću i proguta ključ. Pa od vlastitog doma napravi zatvor za svoje ukućane, koji, vidimo se, iskaču kroz prozore, kroz svaki mogući luft i beže iz te i takve države. Oni mladi, oni progledani mačići po najviše. Dakle, vremenom morat će verovatno i da se žene i udaju međusobno, kad se ta kombinatorika unutar jedno naciona obesmisli, da slučajno neko ne pokvari tu njihovu aristokratsku krv. Uostalom nisu tome ni prvi ni poslednji, a znamo kako su čitave dinastije u ovome što se naziva Zapadna Evropa bile degenerisane, jer su se to međusobno ženili kako bi sačuvali i ukrupnjavali imetak. Da, imetak. Koliko je tek to bezvezna životna filozofija i plitkoumna, odreći se svega da bi se sačuvalo imanje, svega prirodnog, da se s nekim nešto ne podeli, da se nešto ne umeša, pa bilo to da se ne umeša nešto pravedno u krvna zrnca sa atestom na ustaštvo. To je njihova najveća briga danas i onde. I tako i danas je Srbin žrtva. Evo mu se sa svih strana nekakve autistične družine pripremaju mu nove žrtvenike, kojima se eto ispinjemo na mnogo više nivoe, na nivoe o kojima ta apostasija od srpstva može samo da sanja.
kad bi umeli da sanjaju o ciljevima koji nisu svedeni na primitivni instinkt. Jer jednom otpadnik, vazda otpadnik, i vazda mora da sebi dokazuje to svoje otpadništvo i da traži opravdanje za sebe nedostojnog. Naravno, jedini način od izlaska iz tog začaranog kruga je pokajanje, ali da je umeo da se pokaje ne bi ni postao to što jeste otpadnik. Ta opravdanja su tako neobjektivna i na nivou onom deca su razbila prozor, baka je pitala ko je, deca su rekla nisam i to je to. Pa tako izjava ustaške predsjednice, koju naravno da neću da citiram jer ni po čemu se ne razlikuje od svega što smo i pre nje mogli da čujemo u dane obeležavanja njihove sramote, bruke i kolektivnog uniženja i dane još jednog sećanja na narod žrtvu ovakvih otpadnika, od svega ljudskog otpadnika, nepomjanika, kojima ni lukavost ne može da se pripiše, jer i za lukavost treba imati neku dozu pameti i talenta. A oni su se odrekli jednog i drugog kad su krenuli po ko zna koji put u etničko čišćenje neke samo njihove države. Pa se evo i danas u vreme interneta, koji tekako postaje bojno polje istine i laži, neke laži diče svojim takozvanom pobedom nad vlastitim građanima proterivanjem. To je taj veličanstveni postupak pomoću kojeg su došli do te svoje veličanstvene pobede. A ne kaže Ološ da im nije bilo podrške belosvetskih zlikovaca kojih vazda za prljave poslove koriste ovde, ne bi sad ovako likovali nad svojim zlodelom. Sve u svemu. Ovih dana smo sa te strane mogli da čujemo kako su Srbi neki zli ljudi koji su napali neke dobre ustaše. Pa još i na svojim pragovima. Pa su isto ti Srbi na tim pragovima svojih porodica vršili neka zverstva prema tisućletno kulturnim ustašama, a da bi ta laž delovala kao još veća laž, ovim optužbama dodaje se i nekakav genocid u Bosni i Hercegovini bivšoj i neki zločin prema Šiptarima na srpskom Kosovu i Metohiji. Pa kad pomenuh malo pre matematiku sa malo prostog računa, sve ove laži padaju u vodu, isto onu krivu drinu kojom su sa te strane toliko puta plutala tela Srba ka njihovoj Srbiji, sa čijim su imenom na usnama postajali žrtve Antihrista, postradali za svoj narod, koji će ih eto uklesavati na žrtvenik, ugrađujući ih tako u moralnu vertikalu pravoslavnog naroda srpskog. Koliko je sve to što se Srbima stavlja na teret priča onima koji to s bezobraznom upornošću rade i danas, nakon toliko godina, tokom kojih je istina isplivala na površinu, a laž potonula u mulj, gde joj je i mesto, vidi se po svakom popisu stanovništva, pa ispade da je neki srpski genocidni narod, isto onaj narod što ga više nema u Hrvatskoj, ovo što je ostalo ubrzano nestaje i utapa se, a u Bosni i Hercegovini bivšoj, evo nam od tog deficita muslimana koje su Srbi genocidirali, nema ni traga u popisu. Naprotiv, u vreme posljednjih izbora tamo videlo se po glasačkim spiskovima kako laž tone u mulj, a vidi se i po tome što Srba nigde nema gde ih je vazda bilo. A na srpskom Kosovu i Metohiji Srbi se zlopate po enklavama južno od Ibra, a severno im se uklanja barikada prema Šiptariji kao poruka, kao jasna i nedvosmislena poruka da im ni tu više nije bezbedno mesto za život. Dakle, nijedna izjava koja se sa tih strana upućivala Srbima ne bi smela da se uzme u ozbiljno razmatranje kako su to mnogi pokušali da rade ovih dana. Jer takve nebulozne i ničim potkrepljene tvrdnje imaju samo jednu svrhu,
da zlikovce properu pred sebim, sobom samima i pred ovima koji su i tekako ih podržali i podsticali i potpomogli to njihovo zverstvo. Oni tobože ne znaju ko su neprijatelji Srba, pa su ih verovatno po nekom slučajnom uzorku birali eci, peci, pet, kad su krenuli u obračun sa svojim vlastitim sećanjima na narod, što ga nikad nisu pobedili, jer je vazda nekako ustajao na opšte iznenađenje, poput onog ustajanja koje su imali prilike da gledaju u Velikom ratu. Ustajao je protiv svakog zla koje mu je dolazilo iz isto te prosvećenosti. I tako, imado smo priliku da ovih dana gutamo i onu žabu koja nam je ovde dokreketala kao izvinjenje nekakve inicijative mladih za svašta nešto, pa još naravno inicijative mladih Hrvata za svašta nešto, da ne pominjemo onu žabetinu koja sa srpskih zgarišta i svog političkog, sa svog političkog pijadestala poručuje Srbima: drago mi je zbog Kolindinih reči da joj je žao stradalih Srba, ali želim da to vidim na delu, bla, bla, truć, truć, Milorad Pupovac. Pa dođe čoveku da ga iz ovog jada srpskog, sa kojima eto i danas verovatno primećujete da mi je teško već i misao da sastavim onako s početka na kraj, jer prosto ne znam s koje strane prvo da krenem. Ali eto, dođe čoveku da iz, kako rekoh, iz ovog jada srpskog priupita: a kako ti je to drago? Dakle si izvukao svu tu dragost, bogati? Iz čije to dragovoljnosti širiš ovaj lažni optimizam, lažljivih pokajanja i ničim potkrepljenih izjava? Kojom si merom odmerio tu svoju dragost? Da li ti je draže oko srca ili oko novčanika možda? O kojoj bre ti dragosti drobiš i kome drobiš kad si tako dragovoljan poslednji put izvršio prozivku svojih sunarodnika u tome čija ti predsednica izazva toliku dragost? I prosto mi ovako dođe neverovatno, s kim on deli tu svoju dragost, s Kolindom ili s ovim nevoljnicima koji ovako čežnjivo pogleđuju svakog božjeg jutra u pravcu tih svojih napuštenih domova? Da nije možda Milorad Pupovac video tu iskru nade u peticiji koju je potpisala Šačica, inicijativaca, i to bi trebalo da se nama predstavi kao nekakvo kajanje i nekakva narasla svest? Pa kad smo kod svesti, da se ne varamo, reč je o isto onoj organizaciji koja truje i srpsku mladež ovde. I mi imamo tu inicijativu, takozvanu inicijativu mladih, i imamo neku srpsku mladež na bruku i sramotu okupljenu u toj inicijativi, a koja nije ništa drugo nego smena generacije u onome što radi Srbima o glavi i o državi i o teritoriji i o svesti, što je najgore, jer mogu Srbi da opstanu i bez države i bez teritorije, ali bez svesti teško. Onda postaju ovo čime se u ovo vreme, u ovo doba godine najviše iščuđavamo, prosto je nemoguće da i to se zbraje u ljudski rod, ali eto. Dakle, ništa drugo nego smena generacija u onome što su predstavljane uklete babetine nevladinog sektora, takozvane civilne sektoraškinje. Pa eto, biologija radi, dođe njima vreme da se onako islužene prepuste Vučiću da ga savetuju kao ono veće staraca, samo što su sad barbe u pitanju, i savetuju ovog manitu velikog vođu, ali ovaj, dolaze mladi i dolaze kao inicijativa i ima ih u celom regionu, pa pretpostavljam da će ide izrastu na kraju ono za što su projektovani, inicijativa za ponovno okupljanje nekih Srba i nekih Hrvata. I sada Šačica omladinaca odavde i odande prosto hrle jedni drugim u zagrljaje, jer tako im je rečeno da treba, kako bi,
kako bismo kad je stradanje Srba na ovim prostorima okrenuli još jedan krug, ili što ovi mladi inicijativci vole da kažu, da okrenemo igricu. A u toj igrici koja se kreira tamo negde daleko od svake realnosti na Balkanu, znamo šta je projektovano za Srbe. A kreiraju i oni, za koje je vreme da kažemo da je i Hitler za njih bio malo dete, dokle je dotle došlo. Ni ondašnji Nemci nisu Srbima radili ovo što nam u zadnja vremena rade koje kakvi kreativci, inicijativci. I svi oni za koje je u srpskom jeziku zaista ne postoji adekvatan naziv za toliko zverstvo i u toj meri antihumano delovanje. A evo i mi Srbi tog dana u Novom Sadu obeleži smo vlastiti egzodus držanjem plamenih govora. Srpski patrijarh koji ne propusti ni te večeri da uveća dilemu ovog naroda u njega kao Božju volju. Vučić koji pre podne i poslednjih godina na delima je jedno, a na rečima i dalje tu i tamo raspomamljeni Šešeljev radikal u trci za još vlasti. I Dodik koji sebe predstavlja kao Vučićevca, ali mudrost ili visprenost mu ne dozvoljava da je tu i tamo prećuti ono što zamera i što ne veruje isto tom Vučiću. I tako i rekao i to da kad je srpski narod sa obe strane Drine u pitanju, dakle nije propustio da oskrnavi taj Vučićizam, tu njegovu doktrinu uništenja srpskog naroda, onim delom izjave kad je rekao da će Republika Srpska i Srbija da budu jedna država. Imamo i prvo uključenje, sa nama je gospodin Agaton. Halo, dobar dan. Dobar dan, Jasmina. Evo, koristim priliku da vas pozdravim i da podržim ovu vašu emisiju i ovu vašu temu. Radi se opet o odnosima između Srbije i Hrvatske, to jest Srba i Hrvata, koliko ja u celoj ovoj stvari da mogu da razumem. To je baš naša tema. Ja se više ne bi emotivno osvrtao prema bratstvu i jedinstvu Hrvata i Srba. Jednostavno, po mom nekom mišljenju, trebalo bi da budemo veoma racionalni i pragmatični. Trebalo bi iskoristiti ovu priliku kada su nam Hrvati ovako lepo i svečano udarili ove neke carinske neke propise, desetostruko uvećane za robu iz Srbije. Da li sam ja to dobro razumeo i pročitao ili možda greš? Jeste, i to je nešto na što svakako imaju pravo. I imaju Oni pravo. Imaju pravo kao članica Evropske unije, ne vidim zbog čega se ovi naši bune. I zbog čega toliko hrle u tu razmenu kao da ne postoji na ovoj planeti niko drugi osim Hrvata. Evo vidite, u tom smislu nameće mi se mišljenje. Znači, ja smem da poverujem da je to urađeno uz blagoslove Evropske unije i Evropske komisije, jer sigurno da Hrvatska kao članica Evropske unije to ne bi smela samostalno da uradi. Ja u tom smislu ne osuđujem Hrvatsku, nego mogu da imam zamjerke prema Evropskoj uniji. Da. Iz prostog razloga treba sad iskoristiti... Koliko ja to razumem, ništa Hrvati nisu učinili što je u suprotnosti sa onim kako treba da se ponaša članica Evropske unije u odnosu na države koje to nisu. Tako je. E, u tom smislu hteo sam da kažem da srpska vlada ima pravo i da kaže da uvodi carinu na robu iz Evropske unije. A neka se sada češe Evropa. Ali srpska vlada je još za ona druga vremena, sećamo se. Da? Samo inicijativno dala sve prednosti, kako bih rekla, sve ustupke toj Evropskoj uniji kad je uvoz u pitanju. Jeste, ali sada je taj potpis prekršen i taj dogovor je prekršen. I to od koga? Nije to, Agatone, nije to bio dogovor, to smo mi na svojom dobrom voljom njima dali. Jeste. To pokazala se dobra volja. Da. E, sad mi imamo pravo da povučemo tu dobru volju zbog nekorektnog odnosa prema našoj dobroj volji. To može naša diplomatija vrlo elegantno da uradi. To nije neki veliki posao. Naravno, prvo mi nemamo diplomatiju, a drugo, zašto bismo sad povlačili nešto što nas niko nije terao da...
Pa dobro, sad možemo da ispravimo tu grešku. Ako neko u vladi postoji ko želi da brani srpske nacionalne i ekonomske, finansijske interese ove države... A to je dobro, to je dobra teza. Mislite da postoji neko takav tamo? Molim, nisam razumeo. Da li mislite da stvarno neko takav tamo postoji? Pa postoji, samo je pitanje da li hoće. Da, postoji. Da li hoće, da li može, da li sme. Pa znate šta, mi iz našeg poreza plaćamo našu vladu koja treba da brani i da štiti naše interese, da. Kao što brani interese države. A u interesu je države da se oslobodi ovih carina koje su nam nametnute. Ako to nije moguće, onda je moguće da mi sada nametnemo carinu za robu iz Evropske unije. Jeste, ali to je nekako obrnuta logika, Agatone, jer mi iz našeg poreza, verovali mi to ili ne, oni nama predstavljaju da su mi takva beda i sirotinja da je to nemoguće, ali činjenica da mi iz ovih poreza izdržavamo tu Evropsku uniju, mi postičemo privredu Hrvatske. Pa treba nešto promeniti u smislu da ne podržavamo privredu Hrvatske. Ja bih za početak digao robu, opet ponavljam, carinu na robu iz Evropske unije, pa neka sada Evropska unija reaguje na to šta smo mi to uradili. A mi imamo argument. Da, šta mislite, kakva bi bila reakcija? Pa reakcija bi bila, ju, sram vas bilo, šugavi ste, smrdljivi ste, barabe. Ne, to je retorika, ali kakva bi bila ovako na terenu reakcija, praktična? Šta bi se dogodilo sa tom vladom koja bi to učinila, a koju su takvi isti postavili? Brzo bi bili, hitno bi bili pozvani tamo na neke razgovore, zato uradili kako pa. Imaju i onda bi im otvorili neko poglavlje da to povuku i to bi bilo to, da. Ne, pa, mi bi insistirali da ili da se skinu ovaj tip porezi i carine Hrvatske, neka zbog člana umire, ili ćemo mi ostati pri tome da uvozna roba mora biti ocarinjena od strane Evropske, roba iz Evropske unije mora biti ocarinjena. Da, Agatona, to je sve što vi govorite, to je neka zdravorazumska teorija koja u praksi ne može da prođe kod ovakve kadrovske strukture u vlasti. Pa ne tražim ja okean razuma, ja samo tražim od naše nema vlade tamo ni mrvice razuma. Ako ja je već to kako ste sad izložili, ako je tako, gde tu naći razum? Samo zrno razuma. Razumete? Apelujem. Da. Ja znam da je to možda, da neko nema interesa da to uradi. Nema volju. Pa tu je sva njihova razum je u interesu. Ja ne kažem da oni nemaju znanja. Oni imaju znanja. Da. Zato im tim više zameram ako nemaju volju. A ako su razmišljali o rešenjima za odgovor prema ponašanju Hrvatske, evo im odgovora, vrlo jasan i efikasan. Pa da, to je, Agato, ne vrtimo se u krug, to je logično, vi tražite od njih da seku granu o kojoj su ih okačili. Pa još uvek se vi pozivate na onaj potpis naše dobre volje u vezi tih carinskih propisa za uvoz, ali to sada... Pozivam se ne samo na to, nego na sve ono što su umeđu vremenu radili, a što je išlo, ništa nije išlo u prilog ovoj državi, u prilog privredi, u prilog tržištu, ništa, sve je bilo kontra, protiv. Radi se o tome što imamo idealnu priliku da se takve dobre volje rešimo. Da. Argument su nam dali i odlično slagvort braća Hrvati. To treba iskoristiti. Pričam o šansi koju treba da iskoristi ova naša vlada. Da imamo idealnu mogućnost da rešimo problem. Bojim se da je to njima samo bila šansa da daju izjave ove predizborne i da tako prikupe još po koji poenčić, jer Ala im je rekao i onda to narod se primi na to kako im je rekao Dačić, kako im je rekao Pačić i to se na tome i završi. Pa radi se o tome da mi sad treba da se zamajavamo kod tog problema, a da skrenemo pogled sa Kosova i Metohije. Postoji sada razni načini za manipulaciju ovoga naroda, pa bojim se da to nije jedna od manipulacija. I ne mislim da je u pitanju takva igra. Hteo bih da verujem da ipak postoji zrno mudrosti. Ja bih sve dala da mogu tako nešto da poverujem, ali bojim se da nema tu materijala za tako nešto. Evo sa ovog radija da im uputimo predlog da mogu da iskoriste priliku
da kontrameru stave za dizanje carine za robu iz Evropske unije, pa neka Evropska unija razgovara sa Hrvatima, zašto su nas isprovocirali, neka Hrvati daju odgovor. Sve to, ja sam saglasna, samo se bojim da neće nasesti na to što mi savjetujemo, da pokažu to neko lice, pa da izlete na ulici. Pa znaš šta, ja mislim da je krajnje vreme da Srbi prestanu da se boje i da počinju da preduzimu... Tu se nećemo složiti, ja mislim da i te kako treba da se bojimo. Treba da budemo oprezni i da budemo spremni da reagujemo na svaku situaciju, to da. Ali da imam strah, baš nemam strah. Ali biti oprezan i imati refleks da se odgovori, to nam i te kako treba. Da vam kažem, meni, evo samo ovo što vaša vera da tamo postoji neko koji bi uradio nešto za Srbiju, kod mene izaziva veliki strah. Pa, šta još treba da nam urade? Pa da izgubimo tu veru u neko zrno razuma koje tamo radi, koje klija. Moramo u nešto verovati, moramo verovati zato što je to naša vlada, iako nismo glasali za nju. Ali oni kažu da su vlada svih građana Srbije. Pa i treba da budu vlada svih građana Srbije, ali nisu naša, činjenica da nisu. Ja ih ne doživljavam kao našu. Ne znam koji građana Srbije su oni vlada. Pa ne znam, morat ćemo da razmišljamo o tome na sljedećim izborima. Da li ćemo sedeti kući i čekati ili ćemo im drmati kavez. Ja ću lično sedeti kući i čekati, evo odmah da vam kažem, nema tu razmišljanja. Ništa, to je druga tema o kojoj ćemo razgovarati. Jeste, nadam se. Hvala vam lepo. Hvala lepo, bilo to naš slušalac Agaton, ali da. To je isto pitanje koje volimo da kažemo za milion dolara, ali verujem da odgovor koji bismo dobili odande gde smo uputili pitanje ne bi ni pet para vredeo, pa zašto bismo onda uopšte od njih nešto očekivali. Od Brnabićke da očekujem da zaštiti srpsko tržište od Hrvata, pa nemojte, pa ni ona, nema ona zbog toga dvojno državljanstvo. Ona je vezivno tkivo, ona je taj cevovod koji će odavde da izvuče i poslednju energiju ovog naroda i poslednju koru hleba iz usta da nam uzme. To je njena uloga. Kakvo zrno razuma, sav njihov razum je da ih ne izrabe tako brzo, nego da se što duže bogate dok ne dođe vreme ono gde vade onaj višak iz evropske cipele, onaj šiljak iz svoje pozadine. Pa eto, da se vratimo na ovo. Da, zašto i to ne reći kad smo već počeli ovu temu oko tog... A imamo još jedno uključenje, halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, Milice. Kako se dobro? Halo? Ja pitam neko kako te je, se dobro? A dobro je, kako ne bi bilo. Da, malo smo se oladili od ovih vrućina danas. Pa da, meni je to najmanje smetalo, verujte, ovih dana. Da. Ajde, samo što nam tako... Nego što mi tako, što kaže malo. Ovaj, volimo da kukamo. Pa ne da kukamo, nego... Mm. Činjenicama treba pogledati u oči, a ne verovati naivno u neke stvari koje neće da se dese. Ja verujem da i prethodni slušalac imao dobre namere i dobronamerne stvari rekao, ali naivno je to verovanje, pre svega to nije naša vlada, ni jedna vlada od 2000-te nije bila naša, ajde da se ograničimo od tog da... Drugo, ta Evropa nam je toliko puta davala šlagvort za takvom reakcijom, pa nikad to nije urađeno. Zašto bi sad, kad su pri kraju, danas do kraja? Kakvog razuma ima, čak i kod nas u nekom smislu nema ne razuma, nego razumevanja tih stvari. A kod njih ima razumevanja, ali razuma nema uopšte. Jel da ima, mi ne bismo došli u ovakvu situaciju, ne bismo slušali ono u Veterniku onako kako je bilo i mnoge druge stvari. Da. Mislim, vrlo je naivno od nas vjerovati da ćemo mi izborima nešto promeniti, to se neće desiti, samo jedino problem da nađemo neko drugo rešenje.
Da, ili neke druge uslove izlaska na izbore, ovako nema, ovo nema smisla, mnogo puta nam se ponavlja ista ovaj zamka, zašto da bismo ponovo uskakali u nešto? Pa zato što ovaj nećemo da mislimo svojom glavom, nećemo da preuzmemo da neki rizik, jel da biste vi nešto i u životu postigli ličnom, znači morate rečeka da se odreknete, za nešto da se žrtvujete, za nešto manje recimo da imate ili priuštite sebi zarad nečeg. Hej, i ne moramo baš da srljamo u žrtvu. Dosta je samo da onako da sednemo zdravorazumski, da razmislimo i da kažemo čekajte koliko puta su nam svi obećavali neku ponovu ono pregledanja onih spiskova, pa šta sve ne kad su izbori u pitanju. Nikad ništa nije urađeno, samo su jedni od drugih usavršavali metode kako da odrade ovaj narod tog dana izbornog. I mi sad ponovo da idemo na izbore. Pa mislim... To je samo... Zar je to žrtva ne pristati na taj način obmane? Ja ne vidim to kao žrtvu, ja vidim da je to kao neki zdravorazumski postupak i ništa drugo od toga sad, ko hoće ne. Da. Pa evo sad recimo, ja sam, ne znam da ste videli na Facebooku, bili su neki pozivali, ne znam, zovu se cela Srbija za neki protest 2. avgusta. Nisam čula zašto se zove... Zove se nešto kao cela Srbija ili tako pod neki naziv, meni je izašlo obaveštenje, ja sam otvorila da pogledam šta je to i pozivanje na neki protest za 1. avgust u 18 sati valjda na trgu. I možete zamisliti tačke, i bilo je neki 5 tačaka, između ostalog prvi, ne znam, promjena tog izbornog sistema, a na trećem mjestu u stvari bilo kao da se ovaj, ukida televizija Pink i da se smerni urednik Informer. A upre. Zamislite baš to. Baš smo se raširili sa tim zahtevima. Prvo taj zahtev za izborni proces to je imao i Vučić, koliko se ja sećam, kad se kandidovao za dolazak na vlast. To je fore radi samo, a ono se u stvari na ostalim tačkama vidi u stvari... Ovo zašto bi ja tražila da mi neko ukine Pink Informer, kad sam Pink sama ukinula, Informer ne čitam. Zašto bi mi da to neko ukido, pa to ovdje od mene zavisi da će mi biti ukinuto. To je samo posljedica, te stvari koje se dešavaju su posljedica glavnog uzroka koji mi nigde ne postavljamo kao prvu tačku. Zašto nisu tražili odustanjenje od Evropske unije, od tog suludog puta? To bi nam sve drugo ukinulo, kad bismo tu odustali, Pink bi se sam ukinuo. Da. Informer bi promijenio priču, verovatno. Ja sam reagovala na to govoreći da je to, ne znam, ako je vama recimo najvažniji problem u državi Pink i ne znam, urednik jednog lista, onda je dokaz da je to lažno i da tu naravno narodna neće biti. Kad bude pravi protest, onda će zbog toga da čupkam na ulici. Da. I onda sam naravno doživjela savu ureda i klečega, jel? Što je samo dokaz ko su ti ljudi i na što su oni i šta to je Milice dokaz da to treba ignorisati kao što naravno. Ignorišemo i Pink i Informer i to je to. Mislim, pogledati na Pinku neku recimo tešku reč čisto da vidimo dokle idu, ali naravno sve drugo. Ma da, ja sam vam provela ispod svakog nivo. Ako još uvijek imate teške reči, moram da priznam da nisam baš... Nemam pojma, ja televizor nemam. Ali sam, ja prošle vikend sam nešto radila pa nisam mogla se javim, ali sam prošli vikend malo što bi rekli, što bi jedan drug rekao, ti si baš mazohista preslušala tu neke emisije onako, ali treba preslušati da bi se uhvatila veza između svih tih ljudi koji u stvari... Ali sve to što je za preslušavanje se i pojavi na internetu i može i tamo da se presluša onako i servirano. Da. Naravno, u skladu sa tim ko je to servirao, pa se onda izvuče zaključak, ništa to nije. Jeste to. Ali treba to preslušati pa izvuči zaključke neke. Recimo, gospodin Petrović je bio gost kod vas i govorio je da je taj neki njihov spas narodni, ili već kako se zove, potpisao nešto sa srpskom vertikalom, da sporazum o saradnji, ili već kako se to zove, i sa srpskim preporodom. E sad, ja sam zbunjena, kako srpski preporod, kad je srpski preporod stranka gospodina Komazeca i on je predsjednik te stranke. A ujedno je i glavni čovjek ove nove. Da, potpisao je sporazum sam sa sobom, to hoćete da kažete. Da.
E onda, pričaju o nekoj... I ta saglasnost često je potrebna ovima svima. Da, onda razmišljaju o saradnji sa Stamatovićem, a ovi srpske vertikale, koji je čovek predsjednik te srpske vertikale, gostovo još na nekim radima, ja sam i to preslušala. Znači, i on je isto, treba još da potpiše sa udruženjem građana Stamatovića, pa čekajte sad da li će srpska vertikala ili će preporod ili će ta nova organizacija da potpiše to, mislim, to mi je malo čudno. A s obzirom da je taj srpske vertikale na trećem mestu potpisnika sporazuma o saradnji sa srpskom vertikalom bio Andrija Mandić, koji radi sve na razvijanju Srba u Crnoj Gori, u sadejstvu sa Vučićem i Tomilom Đukanovićem. E sad, ako to taj iz srpske vertikale ne... Da, Milice, ali to je pokret u stvaranju koji je očigledno krenuo na masovnost. Pritom, očigledno, ni oni ne računaju da tu masovnost treba da se ostvari uz pomoć naroda, nego idu na ove koji imaju infrastrukturu ili bilo šta, neke resne od te infrastrukture, pa da to ujedine. To je sve, dakle, organizacije. To je pitanje organizacije, a ne pitanje smisla i pitanje nekog realnog rezultata. Jeste, ali je to pogrešno. I onda će narod pojedini da se priključe to zbog ovoga ili zbog onoga kojim je draži ovaj ili onaj i nađe se u toj grupaciji i onda će oni da pomisle da je to okej, ali to ne možete u korpu zdravih jabuka ubacivati trule. Pogotovo što gospodin kaže da oni imaju nekih 17 tela i da jedan od tih tela su i neki ljudi koji su radili u službama i oni na pitanje novinara, voditelja, da li oni proveravaju koga primaju, da ta njihova služba to proverava. Da, vidite, ja ne sumnjam da među tim ljudima, recimo Dragan Petrović je izuzetno dobronameran čovjek, ja sam ga tako procenila. Jeste, i on je malo naivan u toj svojoj dobronamernosti. Ne sumnjam da gospodin Dragan i Radović i Dragaš da imaju to ekonomsko znanje i da znaju kako da ekonomski izvuku Srbiju iz ovoga. Ali svi oni su prioritete istumbali. Umesto prvo, samo mi tu nedostaje uloga naroda u svemu tome. Mislim, to mora malo da oni objasne bolje. Treba da objasne bolje, ali pomešali su prioritete. Znači, ja uopšte ne ulazim u njihovu stručnost. Ja sam se i sa gospodinom Radovićem tako nešto smo raspravili na Facebooku. Uopšte ja ne ulazim u njihovu stručnost, ja nisam ekonomista, svaka čast za taj planovi i to. Ali da biste vi sproveli taj plan, vi morate da stvorite uslove. Na ovakvom temelju, koji je sad trenutno u Srbiji, vi ni najbolji plan ne možete da sprovedete. Znači morate prvo teren da očistite. Da, Milice, razumet ćete da je to posebna tema, pa ne bih sada skrećemo toliko. Hvala vam puno, Milice. Hvala vam i mi smo danas govorimo o ovome što se dogodilo prethodnih dana, pa da ne bude, nismo htela u petak u kanalitičarima da se bavimo tom temom, ali naravno da nećemo prećutati sve ono što je i u petak, a i kasnije moglo da se čuje. Pa eto, zašto i to ne reći, recimo, kada je Dodik izjavio da će Republika Srpska i Srbija da budu jedna država. Ne vidim zašto tu sad i to ne reći onako kao u prošlom ratu. Isto ta Republika Srpska i Srpska Krajina nisu uspele da se, recimo, ujedine i da zajedno nastupe, pa se pitamo zašto i šta je to što je dovelo... Delovalo najlogičnije, a što se nije ostvarilo i šta je to što je i danas taj neki zid razdora između, koji se ovako polako izdiže između Republike Srpske i Srbije. Naravno, ne pričam ovo iz neke svoje pameti i svojih zaključaka, nego eto, vidim da je u to vreme, u vreme svih tih dešavanja, eto, kod mene u mojoj kući, zbog veze naravno i porodičnih sa Kordunom, evo mislim, vidim da nam i Nedeljka, koja je također sa Korduna, pokušava da se uključi, pa bi mogla i ona to da prokomentariše, a znam da je mnogo tih bilo na divnih ljudi iz Krajine dolazilo kod mene kući i da su svi imali taj neki bes zbog toga što se Srbi tako na dva fronta, pa u svakom frontu ta borba za vlast, kao da su se već sve probleme rešili samo da vide da li će im na čelu biti zubar ili policajac ili ne znam ko već. Evo imamo našu Nedeljku. Halo, da li se Jasmina. Da? Pomogao.
pomaže Bog. Svake godine, krajem jula da. I 1. 2. august pripremamo i slavimo Svetog Iliju. Da. A nakon toga zatvorimo se u kuće, 4. 5. 6. čutimo i sjećamo se i patimo i tako. Nedeljka, ne znam da li ste upoznati, da li još uvijek ima onih sabora na Svetog Iliju? Da, ima u mom selu. Želim reći da smo tu nadomak Slunja. Da nakon Svetog Ilije dolazi pjevat Tomsko u Slunju i slave što su nas uništili. Nadomak Slunja. Pa kad se to dešava tu gdje ima nekoliko povratnika, ja na to što ne vjerujem. Neko tamo želi dobro skupa sa Pupovcem. Ne vjerujem. Mislim, strašno je čuti zvuke Thompsona i biti zaključan u kuću i razmišljati o jutru. Da. Ne znam se koja će budaletina da proradi u međuvremenu. Ne, ja sam bila 2 dana u kući, nigdje nisam izlazila. Živim tamo, ali znam porodicu koja se vratila malobrojna. U Vojvodini imamo i grobove, su postali kordunaški. Samo želim reći da kako vjerovati, kad je namjerno u Slunj doveden taj čovjek. Da. Namjerno, to je politika mržnja, ne znam više kako to nazvati. Prema tome Pupovac... Dakle, verovatno će već sljedeće godine u Vojniku da peva. Da, naravno. Nekad čisto srpskom gradu, da. Čisto srpskom gradu. Moj otac je od tamo, rođen je na Petrovoj gori, ne postoji više njegovo selo. Mislim, prestrašno je njegova familija i čitav onaj kraj. Završili su u vlaku bez voznog reda. Da. I nakon toliko godina Oluja. Prema tome, vlak bez voznog reda bio je dobro smišljen. Ja želim reći sada za to srpsko jedinstvo, da ja vjerujem i doktoru Petroviću i Komazecu i mene polako već nervira da se baš nikome ne vjeruje. I vjerujem zato što se i pukovnik Jevtović javio Petroviću i mislim da se to na tiho tako skuplja. Slavko Nikić, ne vjerujem da su svi izdajnici i da niko ne voli tu svoju. Da, ali priznat ćete, Nedeljka, da je prirodno što smo nakon svega malo nepoverljivi. Pa moraš biti skeptičan, mislim, to je svakako. To da. Strašno je živjeti, Jasmina, ne vjerovati nikom. Tači. Moraš imati vjeru u sebi, u svoj narod, u svoj narod. Da. Da. Tako da ja tim ljudima vjerujem, baš pratim, to me zanima. Samo me, evo, tako zanima me gdje je u svemu tome Feigl. Ja bih voljela da je on tu negdje. Ja mislim da Feigl nije mogao da ovako kao politički preživi ono što je doživio u prethodnim izborima i da se povukao zbog toga. Na njega su ubili, to je definitivno. Da. Tako da ima ljudi i treba vjerovati. Ja ne vjerujem, nije mi drago kad ljudi javljaju i svi imaju nešto sumnjičavo. Upravo prema tim ljudima koji žele dobro ovoj zemlji. Da. Ova gospođa prethodna kaže da treba najprije urediti sustav, sistem, sve. Pa naravno, znaju oni to. Pa ljudi to znaju, oni to sve srediti. Ali treba jedan prestat biti sumnjičav prema ljudima za koje ja znam. I svakako, treba im pomoći. I opominjenjem, i skretanjem pažnje, i usmjeravanjem. Ne može to da se uradi mimo. Ne može više ništa u ovoj zemlji da ne bismo smeli da dozvolimo da se išta više uradi mimo naroda. U naše ime. Naravno. Da se pojavi neka pametna družina, a mi možemo da sednemo i da štrikamo i da čekamo da oni to odrade. Ne može to. Ništa od toga. Svi se moramo priključiti. Tačno. E sad, da li ćemo da sumnjamo ili ćemo da podržavamo, to je sve živi organizam koji mora da funkcioniše ako želimo da iz toga nešto se izrodi. Pazite, prestrašno je da
možemo kao narod dozvoliti onoj grupi ljudi koji vjeruje Vučiću. Oni mu vjeruju svim srcem ili iz nekog interesa. Pa dozvolite da ja vjerujem i Petroviću, i Komazeću, i Jevdoviću, i pukovniku Nikiću i tako dalje. Ja im svim srcem vjerujem. Jer da nemam tu vjeru, šta bi ostalo od nas? Da, vidjet ćemo šta će ostati od te vere koju neki narod naivno ima u Vučića i to se već privodi kraj. Pa naravno, pa naravno. Ne može balon da se doveka naduvava, mora nekad da pukne. Hvala vam puno, Nedeljka. Hvala vam da nastavimo do pauze, da završimo ovo, čisto da ostanemo do rečenja. A imamo jedno uključenje, mislim, ako je i dalje na vezi sa, na telefonu. Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovde vaš omiljeni Duterte Šajić. Mogu ja, ne znam sad koliko smo omiljeni, ali ajde ako vi to tako kažete. Pa znam da nisam. Nemojte da krenem sad sa temom izaći na izbore ili ne, pa da vidimo ne, koliko smo omiljeni. Neću o tome da pričam, ne pada mi napamet. Dobro. Hoću da se uključim u vašu temu. Izvolite. Da vas pitam nešto. Da li znate kada se prvi put pominje Hrvat i Hrvatska? Zašto bih to znala, Šojiću? E pa ja ću da vam kažem. Zašto bi se tim istraživanjem bavio? Ne, pa vrlo je važno. Istorijske Preto. Činjenice su nepobitne i one su glavna pesnica koja može da neke stvari uradi. Uh-huh. Kada je Karlo V, takozvani Karlo Veliki, napadao ovo područje, njemu se suprotstavio knez Ljudevit. Da. Ali Karlom V je prišao neki tamo domagoj. Ja obično kažem domoj. Dobro. I taj isti domagoj, kada je stvorio neku svoju teritoriju s pomoć Karla V, tad se pominje Hrvatska i Hrvati. Bilo je čak i na Hrtu su to objavili, nažalost naše televizije to ne objavljuju, pa je neko pitao, pa znači kaže Hrvati su postali izdajom, Hrvatska je postala izdajom. E, kaže, ne, to ne može tako da se promatra. Pa kako može drugačije se promatra? A zašto nama to potrebno, Šojiću, da bismo izdaju? Mi znali ko su Hrvati, kad ih je ko pomenuo i koju teoriju? To imate sve kod Šešelja objašnjeno. Imamo, ali, da li je imamo to neko... toliko škola u Srbiji o tome ko su i kako su nastali Hrvati, da ja ne znam ko će više da izučavate tolike ne, ovo, škole bavljenja ovo je Hrvatima. Činjenica. A hajde da se mi sobom malo pozabavimo, ovo je Šojiću. Istorijska činjenica. Da ne trošimo vrijeme ove emisije na istoriju koje ja trošim vrijeme vašim emisijama, onda mi to recite, pa neću više da se javljam. Ne, ja samo opominjem da počnemo da se bavimo, ja samo usmeravam svoju emisiju u onaj tok kakav sam kao autor ove emisije predvidjela. Što se tiče teme i dešavanja koje ste pominjali, mogu o tome dosta da pričam, ali zahteva vreme, a ne verujem da ćete mi dati to vreme. Vreme, a vremena nemamo, hvala vam puno. Pa uvek nemamo vremena za istinu. Već, ali stvarno je tih teorija i bavljenja Hrvatima malo me, evo priznajem da me počinje me odmah da me hvata neka muka i da ne bih sad zvala koje kakve doktore, bolje da nastavimo tam, da o čemu smo govorili, da naravno broj telefona 409-2284 pozivni za Beograd 011, Skype adresa je snaga.naroda2. Naravno, pozivamo sve slušaoce da se uključe u emisiju bukvalno svojim stavovima, primedbama, zaključcima i naravno da nekako i danas izguramo do pola dva, mislim, tako nam je da, predviđeno vreme za emisiju, onako kako je predviđeno i svakog radnog dana od pola 12 do pola dva. Dakle, govorili smo o tom, o tim poteškoćama koje se javlje kada dođe do prirodne potrebe srpskog naroda za udruživanjem. Srpskog naroda na čijem se cepkanju i tekako radilo i radi, pa evo i dan danas. Ako postoji neka prepreka za udruživanje Srba i Srba, ona se nekako uvek ispolji Srbima kao nečija borba za prevlast.
Pa eto, kad bi se oni izborili ko će od njih, da, e tako, onda bismo se mi ništa lakše, jer narod to želi. Dakle, nešto što narod tako dugo i tako silno želi je ovdje svedeno na nivo plamenih govora. I onda se isto taj narod na trenutak onako obraduje, odgovori jednim aplauzom, a onda se ode na koktel i gdje si bio, nigdje, šta si radio, ništa. Eto, citira se ta rečenica koja, što je duže citiramo, jer citiramo takve rečenice već decenijama, oni sve manje dobijaju na nekom istinskom, suštinskom, narodnom značenju. Pa na kraju i sami to prihvatimo kao parolu i zaplaudiramo, izradujemo se i ode voz kroz kukuruz, što kažu. Dakle, ako postoji neka prepreka za udruživanje Srba i Srba, koja je prirodno, onda ta prepreka ne može da bude takozvana međunarodna zajednica, niti to jeste, jer da se nalažemo ovdje, sve od nas zavisi. I od toga koliko će naravno neprijatelj uspjeti da nam pomrsi konce, a najlakše nam ih je pomrsiti na tom polju borbe za vlast. Pa ćemo ako treba u budućnosti da gradimo i nekakvu zajednicu država, i takvih predloga je bilo, država Srbija i Republika Srpska u neku zajednicu, da se zajednica, mogu misliti kako bi izgledao naziv te države. A eto, vidimo kako to neprijatelji rade. Hrvati nisu teritorije koje su smatrale svojom, cepkale na oblasti u zavisnosti od toga ko gde trenutno vlada. Šiptari naravno ne dele kosmet na jug i sever, to samo neki koji za sebe još uvijek tvrde da su Srbi rade, Šiptari to ne rade. Muslimani se ne dele na Bošnjake i Sandžaklije, te podele su samo za Srbe predviđene, a Srbi koji vladaju Srbima, ne mogavši naravno pri tome ni sobom da vladaju, e njima takva podela na pašnjake i na pašnjaklije odgovara i ne pristaju na manje od toga, a za više i to im ne pada na pamet. Ne pristaju na ukidanje granica između moje i tvoje vlasti nad istim narodom. Nego ako bi nekako moglo da se narod ujedini, a mi da popunjavamo i dalje programsku šemu na televizoru svojim nekim začkoljicama i svojim političkim figurama, nema od takvog šahmata ništa. Ni konja, ni kraljeva. O lovcima i onim pijunima da ne govorim. Pa kad kažem zajedno, mislim na državno i teritorijalno zajedno, da ne bude zabune, eto tako je rekao Dodik. A bojim se da je ta zabuna ono što u ovu težnju srpskog jedinstva i državnog i teritorijalnog mogu da unesu jedino političari. Narod svakako nije prepreka za ovo, za bilo kakvim udruživanjem, a znamo kako se to udruživanje lako da izvesti. Pa imali smo primjere svuda u okruženju. Treba samo se okrenuti pravim saveznicima i eto nama udruživanja, a samo što ne znam da li baš savjetnici podržali udruživanje ovo političko. Zbog toga će srpske zemlje moći, dakle istinski, da se ujedine tek onda kad to ujedinjenje sprovede narod. Nikad to neće doći od ozgo. I ako dođe, bit će to na čudan način, jer njihova su sidra duboka, duboko ukopana da bi mogli da dobace do horizonta na kojem, do onog horizonta na kojem neki tamo srpski narod vapi za jednom državom, za jednom svojom državom, u kojoj nas neće isto ti političari deliti na ovodrinske i prekodrinske, na ovoibarske i prekoibarske, i da ovo normalne i preko normalne, i da ne nabraja. I naravno, da bi uz, kako rekao, prave saveznike, a nije da ih Srbi nemaju, to bi bilo naravno ništa lakše, da postoji i ta, kako oni često umeju za sebe da kažu, politička volja. Ta politička volja se, kako rekoh, samo u plamenim govorima postoji. I vrapci na grani znaju koji su to saveznici. Jednako su moćni
i jednako jaki. A evo, sve su jači u novija vremena. I kako oni rastu i narastaju, na naše oči ovi naši lokal moćnici postaju sve sitniji i sve beznačajniji. I da, i to ih baš nervira kod tih naših saveznika. A ono što nas nikako ne može da iznervira je kad nam se neki naš slušalac javi u program. Mislim da imamo jedno uključenje. Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvalite. Blagoje Risović. Izvalite, Blagoje. Pa evo, odmah na početku ću da pohvalim. Evo, tako sam ja zamišljao Snagu naroda, da se sve više ljudi javi i da onda pričaju o nekoj temi koje vi kao redakcija odaberete. I smatram, evo, ja sam tako zamišljala, pa očekujem da pređete na temu. Pa hoću, upravo to. Da nam ne bude opet tema uređivačka politika emisije Bukvalno. Ne morate prema meni tako da budete netrpeljive. Pustite da vam kažem. I smatram da je idealno to što ste tu temu odabrali. I ja isto smatram da nama Srbima mogu da urade onoliko koliko mi dozvolimo. I da je sada možda neko, aj neću da kažem krajnje vreme, ali stiglo vreme da se opredelimo na neku sabornost. Jer nas napadaju sa svih strana i sa raznim, kako bih rekao, taktikama. A što se tiče ovih ljudi koji su, eto kažem, došli na ideju da oforme neko udruženje ili neki skup, ajde kažem, intelektualaca koji istini za volju nisu tema današnje emisije. Pa ili u tema sabornosti i spašavanje nas Srba od ovoga zla koje nam se priprema. Ili dobra, koja, ja uvažena vam je replika. Molim? Izvalite. Ne, ja nisam od početka, koja je tema onda? Ne, pa evo, upravo sam govorila o tome, o ujedinjenju Srba i sa Srbima. Evo samo još ovo da kažem. I onda da vidite vi u tom pokretu, ako hoćete da spojimo te dve teme, u tom pokretu, da li vidite neke takve naznake? Pa, ja se nadam da će doći do toga. Ali evo jedan predlog vama, pošto ja većinu tih ljudi poznajem, bio sam na more skupova koje oni organizuju i tako dalje, imam jedan predlog. Da bi mi njima verovali i da bi to dalo rezultate, što je meni mnogo važnije. Ja predlažem kad dođu kod vas i tako dalje, da svaki od njih kaže koliko je još Srba, neki koji hoće da pomognu, okupi oko te ideje. Znači, da se stvori to širi krug. Ali evo, vidite, Blagoje, moram tu malo da intervenišem. Zbog čega biste vi, recimo, ako ste zainteresovani da dobijete taj odgovor na to pitanje, koji nije ništa nešto skaradno, pa da vam ne bi odgovorili, zbog čega vi njih ne kontaktirate, oni imaju svoje sajtove, ja verujem da bi vam stvarno odgovorili. Pa da onda taj odgovor podelite s nama, pa da, eto, o tome pričamo, recimo. Evo, sad ću da vam kažem, stvarno ne radi sa sujetom. Ja sam stara generacija, ja na te sajtove ne idem. Nemam volju za to. Ali verujte, najmanje po 10 puta sve njih sam kontaktirao i probao sa njima da razgovaram. Nemam pojma zašto su tako odbojni i zašto ne žele da razgovaraju. Ja nisam stekla utisak da ne žele da razgovaraju. Ja vam govorim iz ličnog iskustva, nemam razloga da lažem. Zato i predlažem, kad dođu kod vas, da im na to skrenete pažnju i da se oni potrude da što veći broj ljudi za tu ideju okupe i da prošire taj krug, jer ukoliko se taj krug ne proširi, to će da propadne kao i sve druge ideje. Masovnost je veoma važna. Da, a mi nemamo više vremena za ideje koje nam propadaju, da, i za trošenje energije, tu ste u pravu. Upravo to, eto, toliko sam ja hteo da kažem. Inače, hvala lepo. Tema mi je veoma važna i vapi za proširenjem i za okupljanjem što većeg broja ljudi koji hoće samo iz razloga rodoljublja da nešto urade, ne iz neke lične koristi, sujeti, tako. Ništa. Da, kako rekoše, nemaju nikakav lični motiv i ličnu korist. Hvala, bio je to naš slušalac Blagoje Ristović.
Evo da, rekao smo i Vrapci na grani znaju koji su to saveznici Srba i Srbije i koliko su i moćni i jaki i koliko ta njihova sve veća moć i jačina prosto nervira ove naše koji više nemaju taj rukav iz kojeg će da izvlače te adute za Evropsku uniju u kojem će da nam je preporuče. Imamo još jedno uključenje, halo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Da li me čujete? Ja sam samo htjela kratko, pošto da. Se radi o tom, o vašoj temi, baš konkretno u nekoj emisiji Valdana Pinku Plus, ja ne gledam TV, ali imam YouTube, na YouTube-u sam pogledala Šešelj i bivši savjetnik Tadićev na jednoj strani i Vučićević na drugoj i u nekoliko navrata Šešelj koji govori Srbi, a za Srbe u Krajini kaže Krajišnici. Znači on automatski odvaja, razumete, ovdje su Srbi, tamo su Krajišnici. I ta njegova... To su te ni malo slučajne nijanse. Pazite, toliko je to bilo iritirajuće da ja nisam odgledala emisiju do kraja, jer je Šešelj sve vrijeme davao direktive kako da se ponašaju Hrvati i zastupaju hrvatsku stranu. Mislim, u momentu kad je Vučićević rekao da su svi Srbi u Hagu kažnjeni, on je čutao, pa se onda brzo nadovezao, eto samo ja. On se bio zaboravio u momentu. Shvatate šta hoće vam kaći? Mislim, to je tako bilo očigledno i patetično. I kažem, toliko je teško bilo za gledanje. Znači, on je kroz tu emisiju dao smjernice, rekavši da nema pomirenja među nama i Hrvatima. Mislim, nevezano, nemam ništa protiv niti Hrvata, niti bilo koga kao naroda, razumete? Ja i ne znam zašto se insistira na toj neverovatno nelogičnoj reči u tom kontekstu pomirenje. Da, odakle ta potreba za pomirenje? Ko to želi da se pomiri? Da, ali Vučić i Kolinda sa onim buketom cveća, oni su se valjda pomirili. Sad im neki narodi kvare tu njihovu matematiku, to je malo problem. Da, ali hoću da vam kažem. To treba drugačijim imenom da se nazove. Da, pravu ste, ali eto to insistiranje, razumete, i te smernice, znači i dalje držanje položaja, i dalje distanca, i dalje konflikt, znači jednostavno se čovjek prepoznao, odnosno našao, odnosno i dalje radi svoj posao, kao što je radio u Hagu, tako i dalje nastavlja da radi taj posao. Ne znam da li ste vi to primetili, pošto ste... Moram da priznam da nisam gledala to, ali eto, verujte, baš skrenuli ste mi pažnju, vjerovatno ću i odgledati čisto da vidim gdje je taj patos trenutno. Da, ja vam preporučujem da to je negde u početku, nećete morati dugo da gledate do kraja, ali verujte, vi koji sve primećujete, ako uspete to da izanalizirate i da to gledaocima, odnosno nama slušaocima prenesete adekvatno kako vi inače činite, mislim, zaista to treba reći i ponoviti. Kako se Šešelj postavio i konačno njegovo pravo lice i da tu stavimo tačku. Eto, izvinjam se što sam, jeste da je to tema, znači Srbi i Srbi, ali samo to, eto, vidjet ćete i sami koliko je to bilo beskrupno. Da, eto, mogu biti. Hvala lepo. Hvala lepo, hvala, da. Govorili smo, to su te čudne kompilacije, kad se ta čudna kompilacija sastavi i stavi ispred jedne kamere, svašta tu može da se sazna. Naravno, nema tu čak ni neke sad visprenosti da se čita između redova, jer oni to između redova, to sve više postaje prazan prostor, a sve što žele da ne kažu pojavi se i u samom naslovu. Nema potrebe više čitati između redova, jer tu nema više ni redova ni između. To je taj haos u kojem se tobože nadaju da se mi tobože nećemo snaći, a sve više o sebi govore onako kako jeste, na opšti šok svih onih koji su im ikada išta poverovali. Dakle, govorili smo o onim saveznicima Srba koji su na nekom stand-by-u, tako nekako ih mi doživljavamo, pa se čak ovaj narod i ljuti na njih što pristaju na tu stand-by poziciju, ne shvatajući kako to globalno funkcioniše, ta savezništva. Ali evo, kad smo kod savezništva, tu nam je naša draga Milica. Halo, još jedna Milica, ali smo se umiličarili danas. Nego šta, Jasmina, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Iz maglovitog Novog Beograda. A, nema više bajkovitosti, vidimo. A dobro, brzo će to da se različi. Dugo ste i bili osunčani, Milice. Jel da?
Da, niste iskoristili toliko sunce, nego ste se posekrivali nešto. Ne, ta mam posla. Jesu vas ubedili da treba da se zatvorite u kuću i da progutate ključ? Ne. Mi samo ovde iz Novog Beograda rukovodimo se onom poslovicom, ne pada sneg da pokrije brejk, nego da svaka zver pokaže svoj trag. Tačno. Drugi da pokažu svoj trag. A rukovodimo se i rečima Svetog Save, ne tražite prijatelje među neprijateljima. Da. Eto, to nam je ovako... To su neka polazišta. Mada bismo mogli da se pozovemo u današnje vremena i na onu ono vezano kamenje i puštenu paščad. Pa dobro, sve to. Ima tu još to šta. Sad u ovom trenutku to mi je palo na pamet. Nadolazi nam sa svih strana. Da. Tako je. U Novom Beogradu je rađeno nešto konkretno. Napisan je određeni program za promene. Uh-huh. Muzički program. Ko je to pisao? Pa dobro, znači. A još nije izašlo u javnost. Ne, nije u javnost izašlo, mora da se još to malo pogleda, posavetuje, ali radi se konkretno. I sve ovo što smo pričali, to je ušlo u program. Lepo. Da, mome. Lepo, Milice, ja očekujem od vas da nas i dalje obaveštavate. Mi nećemo ni da širimo. Ne, nećemo. Ako je u pitanju neka konspiracija, mi ćemo to da sačuvamo. Tako je. Ali da, to samo ćemo reći na Radio Snaga Naroda. Pa. Da, samo to. To. Ono što smo rekli, znači da muzička kultura jednog naroda zavisi od nastave muzičke kulture u osnovnoj školi, jer tamo idu svi. Da. Muzička kultura hoćete kažete da ne zavisi od zvezdica Granda ništa. Pa doći ćemo do Granda polako. Mama se žuri. A to je ceo jedan lanac institucija koji čine tu nastavu. I kad sve to zajedno saberemo, to čini sliku muzičke kulture jedne države. Da, kad sve to zajedno saberemo, mi još uvek nemamo onu zgradu opere, kako meni nešto pade na to. Pa, to je opet vezano za našu poslovicu, koliko para, toliko muzike. Pa, znači, to je više vezano za onu potrebu da Srbiji dobiju velelepni stadion pre opere. Ja o tome i govorim. A to je da je bitno u takoj oskudici odrediti prioritete. Uh-huh. Znači, šta je to prioritetno kad imate malo para? E sada ima tu, kažem, još i drugih stvari. Ovo, da se vratim na prethodno, Platon je rekao kakva muzika, takva država. Trenutno kvalitetnu muziku je pobedila muzika za zabavu. Hoćete kažete kako nam sviraju, tako igramo, a? Mislim, taj vaš Platon. Pa eto, muzika kakva nam je sada preovlađujuća, ono što se forsira, jer pogledajte, mi imamo decu u muzičkim školama, državnim školama koje država plaća. Milice, ali evo, pošto nam već prigovaraju, kažu, zar ovo nije skretanje sa teme, mi ćemo morati da otvorimo ovu temu drugi put, pa da ovo je malo podrobnije. Ta tema svakako zaslužuje da se posjeti i čitava emisija. Znate kako, povezivanje Srba, ako ne može teritorijalno, može kulturno i ekonomski. Da. Za teritorijalno povezivanje nije dovoljno samo naša želja, ali koliko ja znam, mi se u skorije vreme nismo ni izjašnjavali da želimo da živimo. Ali koliko ja znam, Milice, narod je kulturno već povezan, srpski narod. Beethovenima je rađeno na tome da budemo kulturno povezani. Sad druga stvar što mi ne dopiremo kao pojedinci do te svoje kulture. Pa znate kako... U medijima, to vi bolje znate od mene, važi sve što nije bilo u medijima, nije se desilo. Da, pa kaže, Crnogorac, dok mu ne izađe čitulja u politici, njega smatraju da nije umro. Eto, znači, tih izveštaja je malo o povezivanju. I sporadični. Da. I ne potenciraju se.
ali tih izveštaja ne bi ni bilo potrebe za tim izveštajima da ima toga u obrazovanju. Pa to, to je sve taj lanac koji čini muzičku kulturu. To je ono što sam malo pričala. To je onaj DNK lanac. Pa eto. I kad fali jedna karika, nema lanca. Samo se razniže, što reče jednom jedan Nišlija poznati naš, da mislim da je preminuo karikaturista i pre svega slikar. Kaže, aha, žena mi nije dobro, raznizala joj se kičma. Pa sad to ne znam. Da? Tako da je. To sa tim lancima, kad ispadne jedna karika, to se sve sruši. Pa, ako imamo to iskustvo, da vodit ćemo... Da moramo po ovoj prašini da skupljamo te karike i da ih vraćamo na svoja mesta. Ili... Tako je. Ako hoćemo da se ujedinimo kao narod. Upravo to. I ali da se naravno ujedinimo u jedan narod, a ne naravno. Ja u Klinti u Ploču. Pa ne možemo, vidite vi, mi se bavimo istorijom drugih naroda, ne znamo svoju istoriju. I o istoriji da. Pričaju ljudi koji nisu istoričari. Ili istoričari koji nisu istoričari, ima i to. Tako je, ima, ali imamo istoričara koji jesu istoričari. Da. Znači, tu nismo prvo videli ko smo, šta smo, onda se stalno bavimo nekim drugim narodom. Da. I ono što smo govorili u ovoj emisiji, u ovim emisijama, a to je da treba isticati ono što je pozitivno i pozitivno umnožavati. Tako i to što je gospodin Blago je rekao da treba što više ljudi da se ujedinjuje. Oni koji slično misle, koji imaju dobre namere, a vreme će pokazati ko je bio na kakvom putu. Eto, Jasmina. Da. Hvala vam lepo, Milice. Da, za danas. To je to. Da, nije, samo da znate, ovo se sve prati i nije se niko povukao, to je samo varka. Da, znači, hvatate beleške. Ma, nema, stenogram. Više pravite te programe, da, to sam stenogram, želim. Stenogram, da bome, a usput se radi i konkretno. Osluškujte snagu naroda da vam ne bi program prošao kao taj DNK lanac. Pa dobro, ako propadne, nije ni prvi ni posljednji put, ali da se osluškuje, osluškuje se. Svako dobro da. Vama i svim slušalcima. Prijatno. Prijatno, hvala Milice, svako dobro za Novi Beograd magloviti. Nego da se vratimo mi na ove naše saveznike koje uporno ovde neko negira. Isto oni saveznici kojima i Vučić i pederastije u vladi okreću leđa. Rade to javno, rade to besramno, okrećući se ka nekim njihovim pederastim i protestantskim prijateljima i saveznicima. Onima koji stoje iza pošasti nad kojom se to i isto taj Vučić tobože zgražava na veterniku. I naravno da nije tačno da Srbi nemaju moćne i jake saveznike. Druga je stvar što se Srbima preko televizora vazda nametalo da treba da traži saveznike u onima koji nikom našem nikad to nisu ni bili. A da okrenemo leđa onima koji su to vazda bili i koji danas čekaju na to savezništvo, čekaju onako iskreno, a ne da bi balansirali na žici koja sve danas ove politikanske žonglere na Balkanu održava na vlasti. Vidimo ih kako žongliraju s onom štapinom po tim žicama i gledaju levo desno da ih neko ne saplete, ne omete u tom svom obožavanju sebe kao takvih. Pa eto, zbog toga izjava i Dodikova u onom govoru kad kaže da Srbi očekuju od Vučića da održi neko svoje istorijsko obećanje dato u Jasenovcu nedavno. Pazite ovo, dato obećanje nedavno, a već je otišlo u istoriju i već je postalo istorijsko obećanje. Pa kad pre? Mislim, šta se ovo dešava s ovim obećanjima? Zar ne treba da prođu vekovi dok ne uđu u istoriju? Ne, od prekiče obećanje, već je istorijsko, dakle, piši propalo. Ali da vidim šta je on to obećao. Obećao da Srbija više nikada neće dozvoliti da neko od Srba, gde god on bio u ovom regionu, bude počišćen, zamislite taj izraz počišćen, taj izraz koji se koristi za nečovečno ponašanje prema Srbima, počišćen. Ko da ga je nekom
metlom pokupio kao neku prljavštinu, pa je počistio, ostavio je čisto za njim, počistio ga. Strašni se termini koriste kad hoće da se kaže nešto što misle da nećemo razumeti šta kažu. I kaže da će Srbija sa svojim potencijalom stajati iza svojega naroda. Eto, u to se nada Dodik kad je Vučić u pitanju. A isto taj Vučić upravo finišira čišćenje kosmeta od Srba, Dodiče. A znamo da ni jedno do sad obećanje dato Srbima nije održao. Dakle, svaka njegova izjava, svako njegovo obećanje ima na težini i satisfakciji sve dok se ne isključi televizor. Pa i ova Dodikova izjava, pošto Dodik nije baš toliko naivan da veruje istorijskim obećanjima od prekjuče, moram da priznam da je prijala, jer je delovalo da je ciljano Dodik išao na to da mu pred svim onim tamo ljudima gurne malo prst u oko, da ga podsjeti na sebe od pre neki dan kad nije bio istorijski kao što je sad, i tako to i tome slično. Naravno, ovo patrijarhovo, naravno da neću da komentarišem. Nije da neću, nego ne bih. Mada i sam sve više traži da mu se ne očuti, ali unijačenje i te kako iskače iz njegovih reči prijateljstva, oprosta, pomirenja, nekako, da ne kažem pokajanja žrtve u odnosu na dželata, jer idemo ka tome, koji se naziva nekakvom srodnom crkvom, šta li? Tako da stvarno ne bih, evo uzdržat ću se i posle ovoga da ne komentarišem to sa tim srodnom crkvom i sa tom pričom kako smo jedni drugi jedno, jer smo još u 11. veku bili jedno, a onda se eto desila ta katastrofa pa smo sad srodne crkve. Ali imamo i srodne bogove možda, gospodine vaše preosveštenstvo patrijarh, ili imamo i srodne bogove? Pa kad su nam bogovi prijatelji od te dve crkve, hajde i mi da budemo onako, da raskrstimo sa svim tim našim nedoumicama. Naravno, bilo je tu i tri govornika, naravno. Samo da proverim da nemam možda još nekog na telefonu, izgleda da mi stižu neka obaveštenja. Aha, halo, da li imamo nekog na telefonu? Dobar dan, gospođo Jasmina, pomaže Bog. Dobar dan, Bog vam pomogao, izvolite. Pa, znate šta, ovo sve ovde, što se dešava kod nas, oko tog Kobajagi trgovinskog, to je igra poglavnika i doglavnika, znate, to nema veze, ni sa srpskim narodom, apsolutno. Niti mi možemo njima bilo šta da uradimo, niti oni mogu nama... Pa nema veze, ali ima posledica. Pa da, bit će posledice, više će se voleti ovi režimi, jer znate, oni važu one tamo nesvesnike, ovi nas važu ovde, to je ista bagra, ista banda, i jedna mafija pod NATO komandom, tako da ne trebamo da se zanosimo apsolutno uopšte. Možda bi nešto bilo da ne sedi ovaj titoistički režim, mislim, neću budem grub, pošto vama to smeta, ali zna se ko su, znate. Pa mislim da nema potrebe za grubostima, postoji u srpskom ne, jeziku pa ne, dini pa reči, hvala, da se hvala Bogu, ja sam malo temperamenta, znači, a što se tiče Hrvata, sa njima nikad ništa ne bi imao. Isto tako Šiptar mi ne bi prošao kroz Srbiju ovde za sledećih milion godina. Ali Beograd je pun Šiptara. Pa znam, ja znam. Ima ih samo u Beogradu nekoliko stotina hiljada. Kako to smo uspeli na Kosovu da ih selektivno trujemo, a u Beogradu ne možemo? A ovako smo zlikovački. Ima puno Šiptara koji su pustili one brade koljačke, znači ovo što nose one ISIS dole i to. Pa vidim, ja nisam čoran. Pa dobro, ali da ne sad pretvaramo to u nešto što nije. Ima u Beogradu i pristojnih ljudi. Pa ima, hvala Bogu, nama su svi pristojni pa su nas docelali ovde gde jesmo. Znači od toga nema ništa. Ovo ujedinjenje što je Dodik, kako može to da priča uopšte? U ovom času to je naučna fantastika. Pa i Dodik je isto. Da je prijalo kad je to rekao. Pa da je to i svrha takvih govora. Znate kad će to moći da se desi?
kada narod bude zbrisao i jedne i druge. To mora da bude želja naroda, a ne da za izživljavanje. Ali to već jeste želja naroda, pa samo je, ne postoji pa sistem da bi se ta želja ostvarila. Ja ne verujem da ne postoji želja naroda i tamo i vamo. Ne možete od sitnih duša, jajara, lopova, ovih namontiranih skoca iz konopca, ništa da uradite ovde. Eto, vidite da postoji u srpskom jeziku lepe reči. Da, interesi su naroda ovde da bude, odnosno režima, da bude stoka. Ovo režim, mi nemamo prava ni na što ovde. Mi u rođenoj dedovini zemlji nismo... Pa jeste, jeste da nemamo prava, ali to nas baš ne čini. Da sačuvamo pismo, gospodine Smile, sačuvamo naše... Znamo ko je stoka, a ko je nema prava. Pa, naše pismo u stanju, ko ne možemo da dobijemo u rođenoj državi. Koliko je prošlo kad je Jože crko? Šta smo mi uradili ovde u Srbiji? Ništa, sve gore, gore. Znači, mi se ne pitamo još uvek ovde ni za šta. Kada bude Srbija potpuno slobodna zemlja, gde belosvetski satrapi neće vladati, gde nam se neće šetati po generalštabu koji kakvi američki i NATO oficiri, onda možemo da kažemo, kada tih ne bude bilo, kada ne bude bilo nevladinih organizacija, kada se bude poštovalo pismo naše, kada se bude da, i kad dobiju sva oštar odgovor svi oni koji nas i dan danas dele na četnike i partizane. To su bolesnici. Ja, da vam kažem, ja poštujem svakog čoveka. Pa se eto i ovde u ovim emisijama javljaju neki ljudi koji navijaju za ove i oni koji navijaju za druge, kao da je to fudbalska utakmica. Pa to je bilo, pa je prošlo. Znate, mi moramo da gledamo sebi. To je opet naša lakovernost koja je to napravila, znate. To, mi smo kao pa naravno, lakoverno narod počinje, sve više veruje u tu priču da su postojali neki pravedni i neki nepravedni, pa sad je pola je ovamo, pola tamo i tako to. A ne znam kud to vodi. Svi smo mi braće od jednog oca, od jedne majke, ne trebamo toliko daleko, barem ja tako mislim. Ja nikad nisam pravio, gospodin Jasmina, razliku između četitog čoveka koji živi ovde sa mnom, gde sam bio i... Naravno, jer niko i kad se iz ovog današnjeg ugla gleda na četnike partizane, niko ne gleda iz ugla onog najobičnijeg Srbina koji je držao pušku i koga je baš bilo briga i za četnike i partizane, on je krenuo da odbrani svoj prag. Hvala Bogu. Da vam kažem nešto, ja sam imao, ne znam da li sam to rekao ili sam negde rekao, ja sam imao dva strica, zvali su se Dragutin i Milutin, znate. I kada je počeo ovaj batubilački rat u Srbiji, oboje su izvršili samoubistvo u istom satu. E, koliko je to hrišćanski ili nije, ja mislim da je jako, jako, jako hrišćanski. Videli su šta se dešava, inače su bili kako da vam kažem, pravo... Da, teško je nekad izaći na kraj sa beznadjem. Jeste, ali kad se u to beznadje ovako postepeno uvodimo, kao što su nas uveli, počinjemo da se mirimo s tim što jeste mnogo opasnije. Tako da ja mislim da kod nas mora neko veliko tumbanje da se desi, pa ćemo onda da razmišljamo, jer mi nismo svoji na svome još uvek. To traje stotina godina, valja će rešenje doći vrlo brzo, ja se nadam. E onda možemo da se zagrlimo bratski, da se izgrade mostovi. Ja se samo bojim da nam ne dođe opet na nekim izborima rešenje, jer znamo kako nam tamo rešenja pripremaju i pakuju. Već vidim ovog ambasadora, ovog sina, ovog Ružića, Branka, on već zna da će dobiti u Beogradu 50% i nešto tako. Oni su toliko sigurni svoj kriminal i banditizam. A da ja ne sumnjam da svi oni znaju kako se završiti. Pa oni znaju kako se ćorišu i krade, koji je sistem ove. Vi ne možete ništa. Pogača se deli kod njih po logici njihovoj i tu narod s tim nema nikakve veze. Niti ima pogaču, niti ima nož. Sve zna se u čime rukama i... Ljudi ne mogu da shvate da je to unapred sređeno, završeno odavno. Ovo je pro forme prave budale od nas, što rekao ovaj da smo magarci. Da. Mi smo znači njihove magarčine i oni s nama mogu da, ako hvala, hoće nahranit će nas. Hvala vam puno za današnje uključenje. Da, to sa magarcima ne bih da vređam ni nas, ni magarce, ali ponekad i ta magareća mudrost može da pomogne. Ponekad treba i mi da stanemo i da kažemo čekajte šta mi ovo radimo. Ali eto, evo, da, komentarišem to što se dogodilo na Veterniku, pa ajde prvi deo ove emisije da završim sa tim. Bio je i taj treći govornik. Takođe, šta reći, eto, da nađemo neku
srpsku reč Nepomjanik, recimo, koga ne bih da komentarišem iz razloga što ga nisam ni čula. Šta, kako sada komentarišem? Šta bi se, što bih ja sebi priuštila i to iskustvo? Još jedno slušanje prigodnog govora. Nema toga što taj Srbima i delima i rečima nije već poručio, pa će sada poruči, pa reko bolje ja da se sklonim. Dakle, eto, toliko mi se danas otel slutim da su nam sve bliže emisije u kojima nećemo biti u stanju baš da se puno otimamo kada je, kada smo eto kao nešto pažljivi prema nekim koji, čije zasluge za tu pažnju, pitanje je koliko su na mestu. Dakle, eto, jednom rečju, te večeri na svu muku koje nam izazivaju sećanja, Srbima se pojavilo to trojstvo, patrijarh, Nepomjanik i ovaj prekodrinski. Pa nije ni preostalo ništa drugo nego da se prekrstimo i Boga da molimo za da nam sačuva razum kako ne bismo pali na nekakve tobože izvinjotine koje dolazi od hrvatske omladine na prste da nabrojiš. Mislim da imamo neki pokušaj preko Skype-a, ako je u redu, ako postoji tehnička mogućnost, pa do pauze da uključimo i gospodina Slavka. Da, to je ono što smo, mislim, gospodin koji nije uspio da se uključi u petak jer je bilo neke nesaglasje neko između verzija Skype-a. Pa halo. Halo? Dobar dan. Dobar dan, da li se čujemo sad? Čujemo se, pa prošle nedelje sam ja probao, ali nešto kao neke da, ne. Stare verzije. Ne znam, ovaj, kao stara verzija, ali opet sam probao, rekao, ajde, ako da. Može, može. Da, pa ne znam, mi, odakle zove? Iz Holandije, iz Holandije. Iz Holandije, aha, rec. Ovaj, pa ništa, teo sam se ovaj, da prvi put se uključujem, pa uh-huh. Ovaj, ne znam tačno od kad vam je počinje program. Pa, oko pola 12 radnog oko pola, dana. Aha, da. Oko pola 12. Pa dobro, ja sam ovaj radim u to vreme, ali nekako iskoristim priliku sam pauzi pa onda da se javim. Lepo. Pre dva dana slušam, pa eto, sviđa mi se, dopada mi se. Ovaj, teo sam da pozdravim ovaj Baneta, on mi se dosta ovako gotivan lik, pa nekako bih teo da uspostavim kolako ovaj, ne znam, ako možda mu date moju Skype adresu, pa nekako bi stupio u kontakt s njim. Pa evo, ja ću zamoliti Saleta, ukoliko se Bane javi, jer se Bane javlja telefonom, pa kad se bude javio da mu prosledi vašu Skype adresu. Zašto da ne? Dobro, ništa, eto, za početak samo da mi se javim, pa da sad znam otprilike, pošto ovaj, sve malo guži, pa eto, čisto da vidim da li radi Skype. Hvala vam, Slavko, što nas slušate i što pratite. Pa evo, očekujemo vas da nam se češće uključujete iz Holandije. Bio je to naš slušalac Slavko, da vidimo kako ćemo da izađemo iz ovoga, da govorili smo o ovoj hrvatskoj omladini, na prste da prebrojiš, kako rekao, koliko ih je potpisalo tu peticiju. Dakle, da sve zaboravimo i da pripremimo vratove i svoje čeljadi i svoje unučadi na panjeve za novu seču Srbalja, da sačuvamo zdrave razume koji će nam omogućiti da shvatimo da su crtani filmovi i plameni govori, a sve uvijeno u lažna inicijativna ispričavanja, samo prazne priče nekih koji više i nemaju šta da nam kažu, a da nam to već nije rečeno, pa rečeno jedno, urađeno drugo, a planirano treće, dakle nemamo više, nekako smo pri kraju i s voljom i sa snagom da slušamo šta nam iz nekakvih agendi cede kao i suve drenovine neki glasnici. Jer nije ova snaga naroda u njima, nego je isključivo u ovom narodu. To je jedina snaga na koju svaki Srbin može da računa i da se njome podiči. To je snaga naroda koji je sačuvao svu svoju zdravorazumsku osobinu za suživot u ovoj našoj Srbiji sa svima koji isto tu Srbiju osjećaju kao svoju, kako rekoh, kao zemlju svojih predaka, koji su u istotom suživotu umeli da cene i da živote svoje polažu na pijadestal ove naše zajedničke Srbije, čije narode i svađaju i mire isto ti glasnici i sa isto tim agendama koje su dobili od onih kojima nikako
ovaj suživot u Srbiji ne prija. I koji pokušavaju da nas opišu kao ovakve ili onakve. I koji šizofreno i neartikulisano do mere, sve to rade do mere koja obesmišljava svaki život u ovoj državi. A ovamo na terenu sasvim druga priča i ponekad se i ogrešimo ogrešimo se pod snažnom agresijom koju na Srbe u Srbiji vrše predstavnici tih manjina, pa obračunavajući se i u ovim našim emisijama sa njima, često se ogrešimo o neke divne ljude koji nisu Srbi, ali koji i tekako brinu zbog svega što se dešava u Srbiji i tekako dele patnju sa patnjom srpskog naroda. Pa eto, možda je i vreme da se polako okrenemo sebi i da počnemo na sebe da računamo, ne na neke instant projekte za spas ovoga, zarad onoga i sve tako u ovom politikanskom brzinom kolu. Naravno, kad kažem na instant projekte, mislim na sve ono što će nam se sada u predizbornoj kampanji za. Znamo da izbori za gradonačelnika Beograda nisu ni malo naivni izbori. I sve ono što će nam se u to vrijeme pojaviti bit će sklepano usput i na prvu ruku. I treba stvarno da razlučimo šta je od toga ono što treba podržati, a šta je ono što je i ne treba podržati, a šta je ono što je već podržano tako što je u čitav koncept izrastao, iznikao iz ovog naroda, iz, kako rekao smo malo pre, osluškivanja naroda, osluškivanja te snage koja jedina u ovoj državi ima tu autentičnu snagu, koja može da funkcioniše i bez podrške od ovih ili onih zlikovaca. Dakle, da ugasimo televizor, da upalimo novine i da evo, odemo sad na jednu pauzu kao muzički melem na temu koju smo se latili. Idemo sada na jednu kraću muzičku pauzu. Ostanite uz Radio Snaga naroda. Snaga naroda. Dobrodošli nazad u emisiju Bukvalno. Evo, imamo dozvolu da teramo do 2, dakle do 14 časova smo danas sa vama. Pa evo, dok su političkim biznismenima puna usta Europske unije, jer ovdje oni koji imaju puna usta Europske unije, ta usta su im puna s nekim biznisima koje se eto vuku za ovim političkim tobože borbama za srpstvo i kako sve ne, nije nego. Dakle, puna usta Evropske unije i nekog samo njihovog puta ka tamo njoj. Isto ta Evropska unija ovih dana pokazuje svoje pravo lice. Pa deluje kao da je izlazak, da ne kažem, panična bežanija Britanaca iz ovog nemačko-američkog zagrljaja, da više liči na, iz od današnjeg ugla gledano, kao poruka američka Britancima da se sklone kako ne bi postali kolateralna šteta u vreme kad je prava štetnost ovog evropskog unijačenja sve očiglednija. I tako se skloniše Britanci u pravo vreme, na pravo mesto, što dalje od nemačke nemačke politike koja se sprovodi. I tako čini se da je Nemačka nestrpljiva da uz svesrdnu podršku američke administracije zavede neki red u toj njihovoj uniji. Pa se naravno ide dotle da se evo izriču i kazne i očekuje se da će neke države kojima je dojuče poručivano da su ravnopravne sa svima koji su imali tu sreću da budu primljene te države u kolo, za dala baba Dina da se uhvati, a sad bi dala dva da se pusti, odnosno da je puste i da proklinje dan kad se u to hvatala. Evo, u Evropska unija početkom ove nedelje
dala je konačni ultimatum. Zamislite ultimatum u tom raju. Da, ultimatum je dat Mađarskoj, Poljskoj i Češkoj da prime takozvane imigrante, dakle da islamizuju svoje stanovništvo onako kako to poslušni Srbi rade. U roku od mjesec dana, ako to ne učine, navodno će se suočiti s kaznama u skladu s pravilima Evropske unije. E, još kad bismo znali ko je pisao ta pravila i da li su Mađari, Poljaci i Česi imali uticaj na ta pravila, sumnjam onako kako su Česi rekli jednom prilikom, budemo mi na tim sastancima, ali nas niko ni za šta ne pita i niko od nas ne može tu ništa da odluči. Nedavno je isto ta Evropska unija izrekla kazne Poljskoj zbog intervencija nekih njihovih intervencija u pravosuđu, koje ruku na srce je pitanje koliko su pravosudne, ali onako kako Poljaci misle da je to njihova stvar. I Evropska unija očigledno to tako ne misli. I ta centrala u Evropskoj uniji nije saglasna sa tim pravosudnim intervencijama. Pa naravno ide i primedba na neku seču šuma dokle to ide, a mi se brinemo za pečenje rakije. Dakle, ide primedba na seču šuma pod zaštitom UNESCO na granici sa Belorusijom, za koju Poljaci tvrde da seku taj deo šume kako bi se sprečilo širenje opasne štetne vrste potkornjaka koji se pojavio u toj prašumi na granici s Belorusijom. I tako gotovo da nema oblasti u kojoj se sateliti ne sukobljavaju sa centralom. Da ne govorimo o najnovim dokazima o tome kako se evropski proizvodi prave po dvostrukim aršinima za centralna i za periferna tržišta. Pa zašto ne reći to da sve što možemo da kupimo na srpskim rafovima, a što ima na sebi fabričku deklaraciju na srpskom jeziku, je ništa drugo nego dvostruki standard. Po tome ih za sad prepoznajemo. Pa je to jedini način da se zaštitimo od kvarljive potrošačke politike, ne samo Evropske unije, nego i ovih kvarljivih srpskih ministara trgovine. Videli smo ko nam se sve toga laćao, pa ništa ne može da nas začudi. Međutim, i pored naše tobožnje začuđenosti, Hrvati koji danas misle da su se ulaskom u Evropsku uniju dočepali nekakvih privilegija i sami se već eto dugo bune protiv dvostrukih standarda koji im ponižava to njihovo više tisućno verovanje da su elita koja bi trebalo da služi na čast isto toj Nemačkoj, zbog koje su i bacili ljagu, bruku i sramotu koja se sa krvavih ruku ničim ne pere, a bacili su je ne samo na sebe, nisu je bacali samo oni, nego su je bacali i njihovi preci i bacili su je i na pokolenja svoja. A Nemačka im vraća ovako. Što se prema njima odnosi kao prema staroj krpi koja je obavila svoju ulogu, pa može još i da posluži za brisanje blatnjavih cipela nekakve arijevske nadnacije. Pa mnogo pre nego što Jeremija pali to, pa ono što nam se polako zahuktava nije to turiranje kad je po topu u pitanju, nego sve više nam se nameće kao neka briga. To je tobožnja briga ovog naroda oko toga hoće li nazovi opozicija da prevlada, nazovi vlast na predstojećim nazovi beogradskim izborima, pa ko će to više da naziva toliko. A tamo, eto, u tom zahuktavanju takva imena se provlače da je to bruka koja i Srbima sve više otvara oči. Progledavaju srpski mačići koji nisu u vodu bačeni jer nisu ni prvi ni posljednji kojima se kao kandidati spremaju ovi satrapi, ko znači totalno i definitivno, kako oni vole tu reći, definitivno.
Dakle, nema dalje. Definitivno odrođeni od ovog srpskog naroda, koji je takav kakav je, definitivno takav i nikakav drugačiji definitivno ne može da bude, jer kad god proba da bude nekakav drugačiji, on ne prođe puno, a on uperi te svoje cevi ka isto tom srpskom narodu, besan kad shvati da se džabe otuđivao, odrođavao, jer ne može da bude nikakav drugačiji ukoliko želi da bude narod. Dakle, imena tih satrapa se mogu povezati sa svakim kriminalom, i ovim moralnim i rafalnim, koji god ne znam koliko ima tih vrsta toga, koji je posljednjih decenija uništavao sve srpsko, gde god da se Srbi nalaze. A imena su takva, od Đilasa pa sve do Belog. Zamislite vi koje su to veličine, koja to amplituda genijalna, od Đilasa do Belog. Pa se čovjek pita samo jedno, da li je moguće, mislim, da je od Čede do Belog, pa da vidimo neku logiku, ali ovdje je logika u nivelisanju. Pa pretpostavljam da se Đilas podigo na nivo Belog, jer drugačije je nemoguće. Ali eto, kako rekao, pita se čovjek koji još uvijek ima moć da se pita, samo jedno, da li je moguće da se i dalje računa na naivnost i neupućenost srpskog glasača? Ili se računa na neke druge računaljke, znamo mi kakve se sve računaljke tu koriste, naravno, ne računajući one botove na koje može uvijek da se računa, za šačicu prljavih cvonjaka što im se bace u te dane kad kao ono pomije pred svinje, srećom te ih nema dovoljno, ni pomija, a boga mi ni svinja više, da bi se ovakva bagra održala na vlasti, jer im je to udarilo u glavu, pa više pustili su ove koji su im kusali te pomije da se snalaze dalje sami, a oni se dohvatili Čedečanka i ovih babetina civilno-sektaških. I eto, zato su im televizori ovoliko potrebni, i ono što oni i dalje nazivaju srpskom štampom, što je stvaraju i što je uređuju neki novinarci, koji tekstove pišu i potpisuju onako kako je izdiktirano urednjacima na nekim stalnim i redovnim brifinzima za poslušne i politički podobne. I tako nam, dakle, novinarci i urednjaci prave ovo što ima ga na kiosku, a nisu novine. Najavljuju nam, dakle, još jedne izbore, zaigravaju nas oko tuđih vatrica, da se tobože onako da duvamo u te vatre, da one što više, što lepše gore, i da cela Srbija zrači nekom demokratijom pred kojim će Evropa da padne na teme, oće, nije, preće biti nešto drugo. Dakle, najavljuju nam još jedne izbore sa istom podmetačinom u nekakvom udruživanju opozicije kao načinom da se ruši SNS u Beogradu. Pa rušite ga već, ja mislim, nemojte da nas zasmejavate, da vidimo kakva nam je to opozicija, što se najbolje vidi po vrsti podrške koju isto ta opozicija tobože ima u narodu. Jedno je sigurno, da je nemoguće bilo kakvo udruživanje dok ga Vučić ne aminuje, a aminovat će ga samo ako mu ide na ruku, a novom naprednjačkom pustahiji na dolazak na vlast, to je taj pustahija koji će da bude nova vlast u Beogradskoj pustahi, da u pašnjaku može samo da se sanja, mislim, ne mislim novog Šuntanovića, nego na Beogradski pašaluk. Dakle, jer oni koji glasaju za jednog od ovih koji treba da se udruže, mrze sve druge takozvane lidere, takozvane opozicije, više nego što vole tog jednog. I sad hajde ti to udruži. A sve je manje oni koji veruju da je bilo ko tu opozicija Vučiću, mada ovdje mnogi još uvijek veruju i u Deda Mreza i u Šešelja i u... Dobro, veruju i u Čedu, Čanka i Glupka. Niko ne veruje, osim možda Vučića, u ovo trojstvo, Čeda, Čanko i Glupko. Čeda, Čanko i Glupko, tako sam rekla, da. Veruje im Vučić, naravno, koji će sve učiniti da ih održi, kako bi narod mislio kako je bolje i Vučić nego neko od ovog trojca sa Kormilarom Vučićem na čelu. Pa eto,
sve je u domenu kombinatorike i sve nam od toga zavisi. Kako udružiti ovakvu opoziciju ako oni koji navijaju za jednog i glasaju za jednog ne rade to zato što ga vole, nego zato što mrze sve druge, a sad će taj jedan sa ovim drugima da prikupi više glasova? Ne, nego će samo da nas vodaju po toj školici za naivne glasače, po tom vrtiću, obdaništu, kako god ga zvali, i da nas izvodaju još jedan put. Neće im biti prvi put, a nadam se da je onaj prethodni bio poslednji. Dakle, zablude su naše prostodušne, naš najveći neprijatelj, ali nam je nestrpljenje još veći neprijatelj, otuda i vera da ćemo izborima dobiti neku satisfakciju i uspeti da nešto iz korena promenimo u korist i za interes Srbinovu. Nismo uspeli si jaset puta, ali sad hoćemo, sad smo odlučili, kako rekoše ono prošli put, mi imamo način da sprečimo krađu, izađite na izbore. Mi izađo smo, oni nas pokraše, isto ti što imaju način na prvi skočiš na televizor da kukaju što su ih pokrali, a mi gde smo bili, nigde, šta smo radili, ništa. Dakle, nema od tog posla ništa, jer je do tančina izrežiran, uz pristajanje i saglasnost svih političkih aktera, ako to može da se naziva političkim akterima, jer su politiku razumeju ko Vulin u vojsku, ili ko Dačić u pevanje, ili ko Palma u klasičnu muziku, ili Brnabićka u porodicu, ili Vučić u pravdu i pravo. Ono što se oni dobro razumeju je propast Srbije, na čemu i te kako uspešno rade. Pa se još eto i diče tim svojim uspesima. Na zaprepašćenje srpskog naroda pred tolikim lažima i pred tolikim pričama za laku noć Srbijo, što nam ih vas da serviraju onako u sirovom stanju preko svojih televizora. E, Jeremio, pali to, pa Vučić te laže, Jeremio, vreme je palit. Aha, Bob Sotiro, da vidimo šta nam to kaže. Bob Sotiro kaže, pomaže Bog, gospođo Jasmina, niste u vojsku još, vas nije Vulin poslao na front. Na koji front pobeda me šalje Vulin? Da li ti znaš, Bobe, gde su sada frontovi za odbranu srpstva? Evo, pripadnici Vojske Srbije na vojnoj vežbi u Bugarskoj. Šta da radim ja u Bugarskoj? Aj mi objasni. Mislim, to ni Vulin ne bi mogao da mi objasni, verovatno, ne znam. E, možda i može, Vulin sve može da objasni, samo što se gubi u tim svojim objašnjenjima. Pa ne ostane ni V od Vulina, a objašnjenje nebuloza. Dakle, pripadnici Vojske Srbije na vojnoj vežbi u Bugarskoj, koju organizuje Evropska komanda oružanih snaga SAD-a. I sad će mene da mogaljušu da prašinarim ovde, možda u neku paravojnu formaciju za zaštitu integriteta predsjednika na državu koji nam eto održava državu na aparatima njegovih ministara koji su također na nekom aparatu od ove njegove vlade na čelu sa ovom Brnabićkom, a se to sve aparatizovalo. Kaže, učestvuju ovako Albanija, Ukrajina, Moldavija, Slovenija, Crna Gora, SAD. Pa čekajte bre, čekajte Vuline, koliko god da vas ima, što reče onaj, mi to idemo na neke vežbe da nas samo vežbaju da ratujemo protiv sebe, jer smo u takvom društvu, a ko nije sa ovima, on je u dobrom društvu. Zato mene nisu mobilisali, zna se, pravog Srbina ne mobilišu, Bobe Sotiroviću. A da ima što nam kaže Ratko. Ratko kaže, nalazimo se na brodu punom vode i svi je moramo izbacivati i ploviti u istom smeru. Neko pametan reče, samo se pitam ko je kapetan broda. Opet se Ratko pita i sad kad mu odgovori čovek, onda Ratko se posle pita zašto mu je tako odgovoreno Ratko. Lako bismo mi Ratko sa vodom na tom brodu na kome se nalazimo. Ako treba, popit ćemo okeane kad zatreba, ali šta da radimo sa ludacima na brodu? To je pitanje Ratko. Nalazimo se na brodu ludaka
i ludake sad moramo da izbacujemo, a ne vodu. Lako je sa vodom, a ovog najluđeg i njega, što reče onaj Mađar u onom vicu, i njega. E, tako, pa kad smo kod laži sistema, koji su ovako slikovito objašnjene u ovoj pesmi, po tezama, po stavkama, bilo je malo i nedopuštene vulgarnosti, ali to je umetnički izraz. Kad vidimo šta je sve u Srbiji umetnički izraz, dođe nam da se oprostimo sa svemu, svime što se ikad smatralo i zbrajalo umetnost i da tražimo neku drugu reč za tako nešto kako bismo jasno razgraničili umetnost od šunda. Zbog čega je ukinut porez na šund? A da, ukinuli su ga šundari. Da, to je ukinut. Dakle, kaže ovako, kad smo kod laži tog sistema o kojima smo slušali onako, vidimo kako je to sistemsko obmanjivanje ovog naroda i dok nas je to dovelo, pa vidimo kako to rade i ovi današnji novinarci. To je pravo srpska reč za ove što se i dalje predstavljaju kao novinari, a nisu prošli pored novina. Neki nisu ni rođeni u vreme kad su postojale novine u Srbiji, brale, a sad hoće da budu novinari. Pa kako bre? Pa ko te naučio da budeš? Ne, ti si novinarac. Naslovne strane ili ti sveže današnje vesti od juče, a kao da juče bilo kad su te vesti bile vesti, a danas su samo ovo što jesu, ispiranje zdrave pameti, menjanje svesti za nesvest u koje nas bacaju ovi novinarci, naravno da nećemo danas i ovde u ovoj emisiji da tumačimo ono čega ima danas na naslovnim stranama dnevne štampe, jer niti su to strane, niti je to štampa, niti je dnevna. Ako ga zanima šta piše ispod, evo recimo, onako slučajni izbor, a izbor je širok, da stvarno samo slučajno, evo ovako, kaže ovako, naslov, lice kriju, guzu pokazuju, eto, koga zanima? Da ispod toga piše, neka trči do kioska pa nek se informiše o tim navikama koje kakvih sponzoruša kojima se bave ovi novinarci i urednjaci. Dakle, mi smo evo uredili današnju emisiju ovako kako smo ju uredili. Nadam se da ćemo ovim konceptom kojeg ćemo se u buduće držati, povratiti, kako bih rekla, originalnost emisije bukvalno, i da se vratimo na neke priče koje su i tematske, a i od kojih ćemo i mi, nadamo se, i svi oni koji su i tekako u snazi naroda, da imamo neke pouke i da nakon svake emisije malo razmislimo o svemu što smo mogli da čujemo. Ili što smo u toj emisiji rekli direktnim uključivanjem, porukom preko Skype-a, ili s čime smo se i s čim smo se mišljenjem od svih onih koji su se evo na ovakav fin način srazmerno ugradili u ovu emisiju, s čim smo se stavom složili ili ne, pa da eto nastavimo ove naše priče u tom pravcu. Pozdravi, svako dobro svima, bila je ova emisija bukvalno, ostanite uz Radio Snaga Naroda, a mi se slušamo juče, danas i sutra u isto vreme. Pozdrav od mene i od, naravno, ministra za ton, Saleta Ivića.